Pored potpisivanja sporazuma o finansiranju programa samozapošljavanja, dodeljeno je i 36 odluka poslodavcima o realizaciji stručne prakse. Škola 8. septembar je konkurisala na ovom konkursu za stručnu praksu i dobili smo jednog profesora engleskog jezika. Nama ova stručna praksa puno znači zbog toga što osoba koja je na toj praksi, pored toga što sama osposobljava sebe za neki oblik samostalnog rada u prosveti, pomaže i nastavniku koji je njen mentor u samom nastavnom procesu. Reč je o diplomiranom istoričaru i diplomiranom ekonomisti. Nama su baš radnici takve struke potrebni kao ispomoć u ovom periodu zabrane zapošljavanja za službu sređivanja i za matičnu službu. Biće nam od pomoći, godinu dana će biti u našem arhivu i nadam se na korist njihovu kao neka vrsta prvog iskustva i naravno na korist arhive i svih naših korisnika. Program stručne prakse značajan je za volontere i daje im mogućnost da se stručno osposobe. Uglavnom se radi o visokoškolskim kadrovima, nešto sa višom, nešto sa srednjom školom i to je prilika za mlade ljude da uđu u sferu rada, da se stručno osposobe za budući rad, da se nametnu poslodavcima, da ih sutra poslodavci ostave na tim radnim mestima u struci. Za visokoškolce je nadoknada 20.000, za višu školu je 18.000 i za srednju je 16.000. Sufinansiranje programa zapošljavanja i stručna praksa su dva od četiri programa koji su planirani lokalnim akcionim planom zapošljavanja grada Pirota. U toku je realizacija programa obuke na radnom mestu javnih radova, a uskoro se očekuje i realizacija programa za samozapošljavanje. Gradonačelnik Vladan Vasić kaže da je cilj ovih mera povećanje stope zaposlenosti u Pirotu. 2015. do 2018. program samozapošljavanja odobreno je ukupno 87 subvencija, koje se kreće od 160.000 do 200.000 dinara, a u 2019. bit će odobreno 27 takvih subvencija. Što se tiče programa stručne prakse, od 2015. do 2018. godine angažovano je 107 volontera pripravnika, koji su finansirani sa ukupno 28 miliona dinara, a u 2019. godini bit će angažovano 36 volontera pripravnika. Na osnovu dosadašnjih iskustava, negde oko 2/3 pripravnika nastavi svoje radno angažovanje kod poslodavaca kod kojih je obavilo i stručnu praksu. Potpisivanje sporazuma omogućit će da uskoro bude objavljen i poziv za četvrti program samozapošljavanje. Mi smo tokom januara meseca ove godine uputili zahtev Nacionalnoj službi za zapošljavanje da zajednički uđemo u sufinansiranje ovog programa. Prethodnih dana naš zahtev je pozitivno rešen, tako da su se stekli uslovi da potpišemo sporazum i time će biti moguća realizacija i ovog programa. Očekuje se javni poziv tokom ovog meseca i nadam se da ćemo pri kraju juna, jula meseca već doneti odluke i za program samozapošljavanja. Ukupna vrednost svih programa je oko 21 milion, od čega iz gradskog budžeta izdvojeno 19 miliona dinara. Realizacija programa obuhvatit će oko 170 nezaposlenih lica.